önskar sitt nummer. Album, album. Album, album, album. Znači, danas ću snimim album. Evo imamo je slikičke, evo je Argentina, Argentinska, Argentinska. Svega? Argentinska. Svega je bar nam je 384. 300... Gdje imamo je to? 384. Evo go, mjert. Ušte mamu ko će bire daven. Tako da ovo je moj posljedne video što će go snimat su nas. 384. Ajde be ti šobaraš ovu. Četvorka A. A, 384 A. Pobrzo malce. Sakat. Evo je ta, evo je ta. Ovdje kretina, tako? Brat, napaku će zalepev. Ako zalepeš na napaku, od FIFA će ne bih majkata. To stove na kare. Dobro. Evo ka. Sad drugega. Ovo, či to je ovo? E, pa tvoje ta kamera je dobro razumljena. Čekaj, 385 kova. Mene mi treba 384, 384. Ne treba ovdje za lepo. Ne tako. E, evo je druga, to 384. Evo ko. Sve ja imam. Sve ja imam. Čekaj. Prvo slušaš? Sve ja imam. Ova letna karta. Sve... Kakva? Sve treba N da je baram. Čekaj. 222. 222. 222. Evo ja, Olimpija, Slovenska. Dobro stojala. Ljubljana. 222, tako? 222. Ma, to je nato ti je. 222, ovdje nema. Ovdje nema 222. Ovo je 38. Čekaj, čekaj. Sega će go lepime. Ovega. Od Napoli neko igrač? Go uam. Znači ova je 222. Da ne pogrešeme broj. Evo ka. Sada druga ova treba da zalepime. Tako da je jako igrač. 222. Eve. Sega imam. Ne. Sada lepime ovega. To. Sad će lepime za 13. 113. Eve. Drugo to delče. Vidjel to. 113 kvega. Eto. Sada će lepimo zlatna karta. Sada će lepimo zlatna karta. I sada će počinimo da lepimo. Ova je ITVS. Ova je najpoznatost ITE. Doduša i... Ko se vikat? I... Ko imamo ušte? Evi ga go zalepe, foja. Mandžukić. Juve kam bio. Ako ne znaš ta pesma, najaka pesma, ujte ovo da se klikite. Če najte? Mandžukić, be Mandžukić. Ajde. Laka? Ajde. Laka? Pokrivo je. Ako zalepiš sam pokrivo. Ne. Zalepo ušte, se te zalepa. Se, pod zalepot. Ajde. 500 sami ajde be. Ajde, 216 be. Lepi. Ovo, ko profesionalno se lepi. Hete, albunot. Ajde, ali ja imo. Ajde se, dajle. Ovo lepi me Naudo, što je... 172. Ovo. Sa 100, ajde, zalepi. Brat, Zumirov. Lepe neko profesionalec. Ba, ajde, ne zabavi. I ti lepeš. E, ubo. Zalepeno. Naodo zalepen. Se ove Nebojša Kosović. Na ulica Partizan 3. Ovo je Partizan
26 kare čez? 26 kare ti je 26. A ve 26? Ne, evo je 26 kare. Ova nagrada, ta prijatel, ne veš ono. Ono ko će ga ispolnjem i će biti krajno veku. Ovajde. Abaj ne zabavaj. Ne. Doma ti znaš koliko albuni ja imam na... Jedan album, Spider-Man. Drug album, FIFA. Tret album, FIFA druga. Četvrt album. Šo beše? Spider-Man, ona šo pravi mraz i Batman. Go polnev toliko. Četiri album imam polne to. Ema, ovo nije ovo mnogo kasno, ko počnemo da ovo nadajem. Ajde, ajde. Aba, ako še na godina trajte. Aba, di se. Sam na godina nije ovo nema da udovo. 316-ka. Inače, da ne znajem, da ne znajem na koji se klubaj, onaj god Partizan će go zalepe v ne. Se verujemo ne, da kažem. Da. Ajde. Lepi, lepi. Zalepe? Teda mislim, kako ova ne uboje zalepe. Zalepe. Ubo si ješ i falit? Da. Aj sa... Ovdje sam ja ušte. Ovdje. Aj ušte, ja. Se je zalepeno. Da. Ove je od Partizan. Pa od Partizan zalepujame. 27. Ajde, Hamza. E tak, a tak. Ete. Aj sa vam od 27. B. Da. Da. Ako ne go lajkajte ovo video... Nama me više da go polnim album. Da. Če go polnim? Če go vratim. Ama nemoj da snimaj me za video. Da. Ajde toliko! Samo ova karta nije duplikat od jave od gimove. Da. Koji sam ova je lepe? I toliko to ovo video se nam tako više da pa nas u albunov. Da ne zaboravite stavite like, dislike, sub, ne dislike. I nije će se vidimo u naredno video, koji će ima utre!